oslobodimo zemlju. Od pogibije 15 ljudi u obrušavanju nastrešnice renovirane železničke stanice u Novom Sadu 1. novembra 2024. ulice, trgovi i mostovi širom Srbije utihnu bar jednom dnevno na 15 minuta. Odavanje počasti žrtvama kao vid protesta proširilo se zemljom. Na ulicama se mešaju žalost i bes, usmeren ka nadležnima i vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci, dok se krivica za tragediju traži u rasprostranjenoj korupciji. Na čelo protesta staju studenti koji blokiraju više od 60 fakulteta, zahtevajući pravdu i odgovornost za tragediju u Novom Sadu. Njihove zahteve podržava sve više ljudi, profesori, nastavnici, maturanti, poljoprivrednici, advokati, umetnici i desetine hiljada građana širom zemlje, što dovodi do najmasovnijih demonstracija posljednjih decenija u Srbiji. Predstavnici vlasti prvobitno odbacuju proteste kao delovanje stranih agentura, ali ubrzo u više navrata saopštavaju da su spremni da ispune zahteve. Predsjednik Aleksandar Vučić poziva studente na razgovor. Oni odbijaju, uz obrazloženje da zahtjevi nisu ispunjeni i da predsjednik nije nadležan za njih. Jaz između dve strane se produbljuje, zbog čega studenti krajem januara pozivaju na radikalizaciju protesta. Danas smo ovdje da iskažemo naše nezadovoljstvo s obzirom da naši zahtjevi dalje nisu ispunjeni. Mi smo već skoro 2 meseca u ovoj borbi i nadležne institucije prosto ne izgleda kao da žele da ispune naše zahteve. Mi smo se odlučili za ovako jedan vid građanske neposlušnosti, prosto da im damo do znanja da mi želimo ove zahteve da se ispune u celosti, ne onako kako su oni to do sada predstavljali da su oni ispunili. Svi ti ljudi koji su dolazili, dosta njih nam je prilazilo, nudilo nam je hranu, nudili su nam čajeve. Prosto videla se ta neka solidarnost, videlo se da su ljudi spremni da sarađuju. Konstantno dolazila nova količina ljudi, dolazili su, taman kad se malo ospe jutarnji period ljudi koji su bili, dođu srednjoškolci. Kada njih oni malo napuste, onda dođu ljudi koji su bili na poslu. Tako da se baš vidi da je širok spektar, da kažem, različiti su ljudi dolazili iz različitih sfera, ali očigledno sa istim ciljem. Studentska blokada autokomande ušla je u 8. sat. Ovdje je i dalje jako veliki broj ljudi koji dolaze iz svih pravaca, iz pravca Voždovca, iz pravca centra grada. Prilično je toplo veče, gotovo prolećno. Studenti za to vreme sede, igraju karte, druže se, a najavili su da će ovdje biti do jutra. Ako se ne vidi ništa, centrirat ću opet. Došao sam na ideju, pošto je vedro nebo, da iznesem teleskop, da
kolegama, studentima i đacima pokažem lepote našeg neba. Na nebu je sada jako lepo vidljiv Jupiter. Jedinstvo se neko stvorilo veliko. Prvi put smo se upoznali ovde, sve ljude ovde što vidiš, upoznali smo se danas, a svi smo kao jedno i funkcionišemo fenomenalno i pomažemo se šta kome fali i šta kome treba. Jagoda, šljiva. Ima i dunja, Ne, šalim se. još jedna tura. Evo njima ovde koji... Pa oko 60 kg ovde od 9 sati pečemo do sada. Sada je pola 4. Upravo smo završili posljednju turu. Bravo ljudi, zamolila bih vas da počnete da čistite sami za sobom, da ovaj posao ne bi ostao ujutru na redarima. Hvala. Pa jako je nekako se osjeća ta dobrota u vazduhu, ne znam kako da se izrazim. Mi samo želimo da bude bolje. Znači, želim da moja baka meni poveruje pre svega i da vidi kakvi su ljudi zapravo na ulici, da smo svi nasmejani, da ovde nema tuča, nema namrštenih lica, nema ljudi koji su arogantni. Bilo je i toplo, pa i hladno noćas, duvao vetar, a i umorni smo bili jutros, ali imali smo cilj s kojim smo došli i ništa nas u tome nije zaustavilo. I mislim da smo uradili ono što smo hteli, da pokažemo da smo spremni za sve, da dođemo do ispunjenja naših zahteva. Nekako, pošto smo svi tu zajedno, to nam daje tu neku energiju i da zaboravimo na taj neki trenutni umor. Generalni štrajk! Generalni štrajk! Najjače jutro ikada. Najjače izlazak sunca, a? Samo to što sam osjetila tu energiju i zajedništvo i to uzdizanje jednih drugih i nikad nisam osjećala toliko kolegijalnost i toliko empatiju među ljudima. Do sad sam se osjećala kao svi otuđeni, da svi vijaju nešto, a sada smo se samo svi ujedinili i spojili oko nekih stvari koje su mnogo bitne. Oni su bili u gužvi koju smo realno i mi nekle izazvali, curili su na poslove, a opet su bili nasmejani, mahali nam i jednostavno se vidi da i oni cene to što mi trenutno radimo. Drugaricu sa Akademije umetnosti u Novom Sadu su noćas na sajmištu u Novom Sadu pretukli palicama, tako da ćemo danas u 16 časova u Novom Sadu da se okupimo na mestu gde je pretučena noćas i molimo vas da dođete, ako možete, u što većem broju, a ako ne možete, bar da razglasite svima koje znate, jer ovo mora da stane. I zato, nakon ovog događaja, sinoć u Novom Sadu, moja neopoziva odluka je da podnesem ostavku na mesto predsjednika Vlade Republike Srbije. Samo nekoliko sati po napadu na studente u Novom Sadu, kada je jedna devojka teško povređena, prostorije Srpske napredne stranke u Stražilovskoj ulici u potpunosti su išarane. Studenti za napad optužuju upravo pripadnike SNS-a, čiji je lider Miloš Vučević podneo ostavku na mesto premijera zemlje, kao i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Zato što znam da ako ne izađemo sada, neće nas biti uskoro. Našu koleginicu sinoć su pretekli umrlom na smrt. Njena vilica je razlupana. 4 zuba su je izbili. Mi smo danas ovde zato što se borimo za pravdu.
Zato što žele da mladost ne udiru, zato što znaju da više nema mesta za njih ovdje. Želimo društvo u kojoj su vrednosti drugačije, u kojoj znamo da je pravda ono što nam treba. Robija! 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 One znaju da su udarili na njihovu decu. Zato su besni i zato smo tu. Ali kao što vidite, nijedan incident nije napravljen. Mi znamo da nasiljem ne možemo da rešimo nasilje. Želimo državu u kojoj se nasilje više ne toleriše. Ulice gore, sutra novi dan. Kada misliš da si sam, mi smo ovde, ima nas gomila. Nalazimo se ispred Fakulteta dramskih umetnosti gde su se okupile stotine studenta koji iz Beograda kreću put Novog Sada. Zato što je tamo za 1. februar zakazan skup na kojem studenti traže odgovornost za pad nadstrešnice u Novom Sadu 1. novembra prošle godine kada je poginulo 15 ljudi. Pogledajte okolo, pozdravljaju nas kao da idemo da oslobodimo zemlju. Nije daleko od toga. To koliko su se ljudi oslobodili straha za sve ovo vreme koliko smo mi u blokadama, svi su ljudom slobodni, izlaze na ulice, podržavaju nas, podrška je sve veća, tako da to mnogo znači nama, studentima. I nadamo se da će nam dati motivaciju da nastavimo do Novog Sada. Hvala vam! Imam bivše studente koji su diplomirali, završili, od kojih je 2 otišlo iz zemlje i ja se nadam da će posle ovoga oni da dođu. Eto. Da mama nije sama, jer mama je sama. Nisam mogla da ne dođem ovdje danas. Ja, ako se sad ništa ne izmeni, ja ću da odem odavde. Idem kod dece, šta ću ovdje? Šta ću? Šta će mi kuća i sve kad mi deca nisu? Studenti su stigli u Staru Pazovu, gde ih je sačekao jako veliki broj ljudi, nekoliko hiljada sigurno, jer evo su se već poslužuju hranom i pićem. Želimo u Staroj Pazovi da ih dočekamo onako kako doliku i kako oni zaslužuju. A oni su u ovom trenutku bukvalno heroji u Srbiji. Idemo dalje! Indija! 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 Mislim da će ovaj režim ući u istoriju, da je jedini uspeo ovako da ujedini narod.
Bolje od naše. Mora svako lično da dođe po vreću, ili može... Kako se osjećaš posle celodnevne šetnje? Vrlo umorno i vrlo ispunjeno. Mnogi? Tu su, sad da li ko ih osjeća, ko ih ne osjeća, ali tu su, vide se. Onako, vrlo jedna prijatna atmosfera, grad u koji prvi put u životu dolazim i osjećam se dobrodošlo. I to ono istinski, ne onako cinično, službeno, nego baš dobrodošlo. Neko iz srca. Nose mi ramena. Zaboravi. Prvih 15 minuta je bilo, malo smo se svi tresli, sad smo se aklimatizovali, tako da je super. Stiropori su nam život spasili, inače bi se posmrzavali svi. Ova šetnja nas je sve zbližila i svi se držimo zajedno. A i upoznao sam ovdje mnoge drage ljude, divne ljude, sa kojima sam siguran da će kontakt nastaviti. Ja nosim ove naočare od početka šetnje iz jednog jedinog razloga, ne zbog sunca, već zato što su mi oči pune suza od kad smo krenuli. Prosto toliko me obuzela emocija kada sam video podršku koju dobijamo sa svih strana. A kad vidimo, dobijamo nadu da možemo da nastavimo dalje u našoj šetnji do Novog Sada. Svi se držimo i svi se bodrimo međusobno. Kad god je nekom teško, mi ga ohrabrujemo. Ako ipak ne može, postoji kontingentski plan, vodimo ga u kola ili da se odvoza. Imamo i ambulantu i mini ambulantu i pravo hitnu pomoć i studentsku. Stvarno, ovo je nešto, ne znam ni kako da objasnim, ne mogu. Slavim. Ja kažem
3 blokirana mosta za 3 meseca novosadske tragedije. Studenti u Novom Sadu, uz podršku njihovih kolega iz Beograda, koji su dovde došli pešice, kao i velikog broja ljudi iz čitave Srbije, danas su na nekoliko sati blokirali 3 ključna prelaza preko Dunava. Reč je o samo još jednom u nizu protesta studenta koji traže odgovornost za smrt 15 ljudi poginulih u padu nadstrešnice železničke stanice i dok vlasti tvrde da su svi zahtevi studenta ispunjeni, one to negiraju i nastavljaju ovakve akcije i slične blokade. Danas su prvo blokirali Žeželjev i Varadinski most, a potom su se svi preselili kod Mosta Slobode, gde planiraju da ostanu 24 časa. Noć ovde, ja mislim da je to klimaks svega ovoga što radimo i bilo je super. Ovde su ljudi spremali hranu, znači gulaš, to vrhunski gulaš, ja nisam jeo takav gulaš nikad. Dolaze ljudi, družiš se sa svima, to je bukvalno festival ljubavi ovde se desio i ljudi su bili na ulici celu noć, svirali, igrali, drali se. Pa ti si lud, bre! Od umora jedino što je ostalo bilo da se derete, pištite i da se grlite s ljudima. Ruke su im krvave, nama su sad tabani iskrvarili. Sad stvarno nema nazad. Mislim da je sad svakako nada vraćena i da će sad biti sve... Mislim, pogledajte ovo je celovitost jednog društva se osjeća stvarno. bukvalno bala.